to. I joj, gle ovo. Daj slike dok jašu po njemu. Evo, sad snimam. A snimaš? Ajde. Pa đubre, dje, gle ovo. Isuse Boži slavi. To koristi Ajde. Da. Za jaši. Ne. Ne znam ja. Gle njega. Gle njemu pod noge. Đubre, djedna. Šašavi. Ovaj će mi zahvaljivati cijeli život kad sam mu priuštila u tu. Vidjeli da je isto prije bio povučen prema njega, čim je došao. Da. Pa da. To je tako, oni to rade. Puši mala, puši mala ti. Pa jevo te, kaj si ti petljal su to? Pa kaj si ti ljubomorna, kaj bo ona njemu popušila? Kak te blesavi. Pusti pese da se igraju, kaj? A oni su bebe. Džab se misli blago njemu. Odredi, pokaži je krevet koji... Ne, ništa u krevu. Da se popiče. Da, nek mi se popiše pa vam onda sušila od jednog i drugog. Kaj sad ti hoćeš? Pusti fotiš kad imaš žensku. Da, imaš komada jebote. Isuse, budale, bedoste. On je tam malo prije imao i sestre i braću i ne znam kaj i sad je to njemu super. Da. Kaj sad? Pauza, gotovo. Ne, muća. Naravno, sve engleske medije i treba poslužiti kao inspiracija.